Veliki jesen i jako vivo festival zdravlja Beograd, ishrane, dijetetike, wellness, alternativne medicine, zdravstvene i kozmetičke nege biće održan 21. i 22. septembra ove godine od 10 do 20 časova u Domu omladine Beograda. A naša gošća je doktorka Mirjana Mićević, predsednica organizacionog odbora festivala. Dobro jutro i dobro nam došli. Hvala što ste me pozvali. Evo, možemo za početak da kažemo nešto više o festivalu i da uputimo naše građane koji, eto, igru slučaja nisu čuli za ovaj festival. Ovo je šesti veliki beogradski festival zdravlja pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja, Gradskog sekretarijata za zdravstvo, Olimpijskog komiteta, Doma zdravlja Stari grad i tako dalje i tako dalje. Generalni sponzor je Akroviva, drugi sponzori su nam zaista takođe veoma velike kompanije kao što je na primer Imlek. Zahvaljujući svima njima, ulaz na ovaj festival je besplatan i možemo reći, pošto već treću godinu, odnosno šesti put ovo organizujemo, da je to na neki način postao zaštitni znak Beograda. To u stvari nama i jeste cilj, da bi se iz Beograda ovakve i slične manifestacije širile dalje širom Srbije i po manjim mestima, manjim gradovima, pošto smo na osnovu onoga što su građani koji su dolazili iz drugih gradova u Beograd na ovaj festival sa nama razgovarali, da zaista je ovakva manifestacija neophodno da bude što više u našoj zemlji. Tako da, eto, mi se radujemo da možemo 21. 22. septembra u Domu omladine da ugostimo prvo veliki broj naših Beograđana i nadamo se iz drugih delova gradova građana, ali i da ugostimo veliki broj predavača, veliki broj izvođača na bini. Mogu da kažem da oko 1200 izvođača će sada u septembru proći kroz raznorazne programe na bini, da će oko 100 predavača iz svih oblasti medicine održati predavanja, popularna predavanja za naše građane i da ćemo imati veliki broj štandova gde će opet biti izloženi proizvodi, zdrava hrana, med, proizvodi od bilja i tako dalje i tako dalje, čemu su stvari najviše raduju naši građani, da mogu po veoma, da kažemo, pristupačnim cenama da dođu do takvih proizvoda. Ono što bih izdvojila je konferencija koja će takođe biti održana u okviru festivala, koja je predviđena za stručnu javnost, ali je dozvoljen ulaz će biti i svim ostalim građanima koji to žele da čuju. Posvećena je zdravlju i bezbednosti mladih i dece, gde ćemo sada prvi put govoriti u okviru, da tako kažem, jedne medicinske, kažem, zdravstvene manifestacije o problemima nasilja u porodici i problemima trgovine decom i ljudima koja je, nažalost, poprilično prisutna, naročito u našoj zemlji, u južnom regionu Srbije. Da, to je jako zanimljiva tema o kojoj se malo priča i treba više pričati. Ko će biti predavači? To radimo u saradnji sa ASTROM, to je Udruženje za borbu protiv trgovine ljudima, i sa Incest Trauma Centrum. Tako da će oni biti u stvari nosioci te konferencije i, kažem, ovom prilikom ćemo dotaći neke vrlo osetljive teme koje mi, da kažem, iz oblasti zdravstva do sada nismo baš mnogo potencirali, a u stvari je to možda sad u ovom trenutku u savremenom društvu jedno od najvažnijih uzroka, da kažemo, i bolesti i poremeća i uopšte ponašanja i svega kod nas u zemlji, kod mladih ljudi. Da, evo, ja bih se možda malo zadržao na ovoj temi. Ne znam da ste čuli, to je priča koja kruži gradom od skora, da je u našem tržnom centru majka ostavila dete pored kase, dok je otišla samo da kupi nešto i u roku od ta 2-3 minuta dete je nestalo. Kada su objavili preko onog interfona da se dete traži, pojavilo se posle 10 minuta, totalno ošišano, je dete imalo dugu kosu. Dakle, bilo je planirano da dete nestane, ali su se uplašili i ostavili to isto dete. Nisam čula za taj slučaj, međutim, upravo i želimo ovom konferencijom, koja će biti, da kažem, pristupačna svim zainteresovanim građanima, pored stručne javnosti, da ukažemo na neophodnost
veće obazrivosti, veće brige o deci. Znači, roditelji su u poslednjih nekoliko godina, usled svega ovoga što se dešava, ekonomske krize i imali smo, znamo šta smo sve preživjeli u poslednjih 20 godina, poprilično se okrenuli sebi, poslu, većoj zaradi, ja znamo u kakvom siromaštvu živimo, tako da su deca, nažalost, moramo priznati, sve više bolesna, deca su nam vaspitno zapuštena, tako da, eto, kažem, ovo je jedan mali pokušaj nas da našoj deci koliko toliko omogućimo bolju, da kažem, srećnije detinjstvo i bolju budućnost, da eto, javnost zainteresuje malo više za ovu temu. Malo se govori u javnosti o ovoj temi. To je nekako kao tabu tema. Nasilje u porodici, incesti u porodici, koji uopšte nisu retka pojava, trgovina ljudima, evo što kažete, majka ostavila dete na 2 minuta, dete je nestalo. Znači, to su nekako teme o kojima se malo govori. Tek kada se nešto zaista strašno desi, onda se to objavi u novinama, u medijima i to sve traje 2-3 dana i posle toga više ni ne znamo šta je bilo s tim detetom ili sa tom porodicom, niti je nekoga nešto za to specijalno vika. Evo ovako, rekli ste da ovo 6. put za redom da se održava festival zdravlja. Kakvi su dosadašnji komentari? Da li možda imate i te podatke što se tiče posećenosti? Mi prosječno oko 12 do 15.000 građana poseti ovaj festival. Komentari su fenomenalni, moram da kažem, zato nam to jeste inspiracija da volonterski toliko baš radimo na ovom festivalu 2 puta godišnje. Moram da pomenem i vaše kolege novinare, oko 40 novinara potpuno volonterski su se prepustili organizacije ovog festivala, daju svoj maksimum da bismo udoveli što veći broj zaista kvalitetnih stručnjaka koji mogu da nam nešto od svog znanja tamo pruže i prikažu. Tako da, kažem, zaista su Beograđani, evo baš u poslednjih mesec dana bila sam čak i na moru u Hrvatskoj, pitali su me kada će da bude festival zdravlja, jer je zaista veoma interesantna manifestacija. Šta je sa ostalim gradovima? Evo, vi ste malo prespomenuli da imate i to u planu. Pa ovako da vam kažem, imamo u planu, dobili smo poziv od grada Šapca, Petrovca na Mlavi, da se i kod njih organizuju, da im pomognemo u stvari da oni organizuju svoje festivale zdravlja, gde bi mi eventualno bili nosioci tog programa kao već razrađeni tim. Ideja nam je da to bude možda jednodnevni festivali, obzirom da možda u tim manjim mestima to nema toliko sadržaja kao u Beogradu. Ali ono čime možemo da se pohvalimo je da već 4. put festival zdravlja se organizuje u Podgorici, u njihovom Delta City-u i oni su, da kažemo, naša dete manifestacija, a u novembru će prvi put biti festival zdravlja organizovan u Banja Luci. Tako da imamo regionalne partnere u Festivalu zdravlja Podgorice i Festivalu sajmu zdravlja u Banja Luci. Rekli ste da će biti mnogo učesnika, mnogo izlagača. Šta je to što posetioce najviše interesuje da vide i eventualno da se raspitaju? Najviše ih interesuje da dobiju savete, lekarske savete. Zaista tamo ima na pretek, znači mnogo kolega su na raspolaganju građanima, od merenja pritiska, težine, saveta koje ishrane, moći će da izmere krv, da izmere šećer u krvi, holesterol, bit će prisutna hitna pomoć kao i svake godine sa svojom ekipom, doktorkom Nadom Macurom, znači tu na licu mesta edukuju i decu i odrasle, kako da pruže prvu pomoć ako se nešto dogodi na ulici ili ne znam u saobraćaju, znači kako mogu da brzo reaguju dok ne stigne hitna pomoć. Znači to su uglavnom za to su najviše građani zainteresovani i naravno za ovo predavanje. Dobro, evo možemo sam kraj samo još jedan put da najavite kad je festival. Veliki, znači Beogradski akvavio festival zdravlja je 21. i 22. septembra u Domu omladine od 10 sati do 20. Ulaz je besplatan i eto, pozivamo sve naše građane, naročito pozivamo roditelje sa decom. Biće divni predavanja koje smo posvetili vaspitanju dece.
najmlađem uzrastu, kako pristupiti detetu, kako naučiti majku da pravilno hrani svoje dete bez panike. Znači, bit će priča i za mlade roditelje i za one koji već imaju stariju decu, adolescente. Znači, obuhvatili smo, kažem, jedan širok dijapazon tema, tako da mislimo da će biti, eto, za svakoga po nešto. Još nešto, samo kažite nam gde mogu svi zainteresovani da pronađu informacije što se tiče samog programa? Što se samog programa tiče, mi imamo svoj sajt, www.festivalsrednjacrtazdravlja.com. Dobro, hvala što ste bili naša gošća ovoga jutra. Hvala i vama što ste nas